Opštinu Babušnica posetio je danas šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini. Posle sastanka sa predstavnicima rukovodstva opštine u opštinskoj upravi obišao je Dom kulture i predškolsku ustanovu Dečija radost, objekte rekonstruisane sredstvima Evropske unije. Kroz program EU Pro Plus izdvojeno je 180.000 evra za obnovu vrtića, dok je lokalna samouprava investirala 52.000. Kada se posao završi, ovaj vrtić biće jedan od najmodernijih u ovom delu Srbije. Imaće kompletno opremljenu senzornu sobu, dobiće fiskulturnu salu, biće sređena nova kuhinja i zamenjena kotlarnica. Za rekonstrukciju zgrade Doma kulture u dva projektna ciklusa iz ovog fonda slilo se u Babušnicu 210.000 evra, a u obnovu su uložena sredstva i iz drugih izvora i budžeta opštine. Uređena je fasada, kao i krov, zamenjena stolarija, sređen hol i sama sala. Bertolini je istakao da je prijatno iznenađen onim što je video u Babušnici. Mi smo u posljednjih 10 godina imali 22 projekata koje je finansirala Evropska unija direktno u visini od nešto više od 1.300.000 eura. Svakako da su najznačajniji projekti zgrada predškolske ustanove Dečija radost i zgrada Doma kulture u Babušnici. Veoma je važno za nas sa evropskog nivoa da možemo da računamo na opštine koje su dinamične i upravo u tom svetlu moram da kažem da sve što sam preporučivao u ostalim opštinama na koje smo posećivali, a to je da se ulaže u mlade i da se insistira na tom zadržavanju mladih, ovde već predstavlja realnost. Imate mlad tim u opštini, mladi ljudi su zaposleni i to je ta razlika koja je najveća u odnosu na ostale opštine i mislim da ovde može da se ulaže više u budućnosti. Oni projekti koje sam ja video u opštini koji su mi predstavljeni su jako važni, međutim važnije je možda i želja da se radi još više. Želja za daljom saradnjom i zajedničkim ulaganjima postoji u lokalnoj samoupravi. Zato su u pripremi i novi projekti. Mi smo jedna mala opština, devastirana opština i bilo koji projekat je značajan za nas, a naročito projekti kao što su ovi sa preko 100.000 eura ulaganja u jednom projektu. Mi otprilike imamo 20 projekata koji su spremni ili su pri kraju za konkurisanje kod raznih investitora. Eto, probaćemo da se fokusiramo na infrastrukturu, naročito na putnu infrastrukturu i na obnovu nekih javnih objekata. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini završio je posjet u Babušnici i Pirotskom okrugu obilaskom ženske zemljoradničke zadruge Darovi Lužnice, čije aktivnosti također podržavaju kroz projektno finansiranje.